UNESCO 2019. proglasio Međunarodnom godinom periodnog sistema hemijskih elemenata. Tim povodom je u Parizu 51. put održana Međunarodna hemijska olimpijada za učenike srednjih škola. Članovi srpskog tima osvojili su 3 medalje i jednu pohvalnicu u konkurenciji timova iz 80 zemalja sveta. Igor Topalović iz Užičke gimnazije osvojio je srebrnu medalju, a bronzane medalje pripali su Mihajlo Miloševiću iz Beogradske matematičke gimnazije i Mihajlo Mirković iz Prve Beogradske gimnazije. Aleksandra Ljubenović iz gimnazije Leskovac dobila je pohvalnicu. Pored mene su danas dva Mihajla, Milošević i Mirković, i jedan od mentora, profesor dr. Dušan Sladić sa Hemijskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, a ostale ćemo direktno uključiti u program iz njihovih gradova. Dobro vam jutro i čestitke! Hvala. Lepo je ovo tradicija da kada osvojite ovakve uspehe, dođete i kod nas u jutarnji program Mama nije prvi put, a Mama momci svakako posebne čestitke zato što vam je i ovo premijera u našem programu. Pa da saznamo kako je praktično izgledalo takmičenje. To je najuglednije i najsloženije takmičenje iz hemije, međunarodno. Učestvovalo 80 zemalja, kao što ste rekli. Takmičenje se sastoji iz dva dela. Jedan deo je praktični deo koji ide prvo. On traje 5 sati u kontinuitetu i za to vreme treba da reše 3 praktična zadatka, relativno složena. Znači, tu je vrlo bitno organizovati vreme da se postigne, da se mogu uraditi sva 3 zadatka. Zvuči da ima dosta vremena, 5 sati za 3 zadatka, ali pretpostavljamo da je zaista veoma... Apsolutno. Izazovno. Ne stigne baš svaki takmičar da završi sva 3 zadatka. Dobro. A drugi deo je teorijski deo, on traje 5 sati takođe, i ove godine je bilo 9 zadataka. To su zadaci iz svih oblasti hemije. Rekao bih da su najsavremenije oblasti hemije, najsavremenije istraživanje iz hemije pokrivena. Naprimer, jedno imalo veze sa nedavnom Nobelovom nagradom za hemiju. Znači, bile su tu molekulske mašine, bili su tu novi materijali, novi lekovi, problem energije i tako dalje i tako dalje. I šta je vama, momci, bio najveći izazov u ovim zadacima? Obično je hemija osnovcima i srednjoškolcima bauk i pokazujete da nije. Pa zapravo tačno je da hemija nije baš najpopularnija nauka, tako da se vrši stroga selekcija nas koji ćemo da idemo na ovo takmičenje, ali i nama predstavlja ozbiljan problem kada dođemo na taj test koji traje 5 sati i pred vama se nalazi jedna, boga mi, knjižica od 60 strana, što je test koji treba popuniti za tih 5 sati, što da, zvuči kao dosta vremena, ali zapravo tu se pored primene znanja, koncentracije i svega ostalo treba primeniti i sposobnosti menadžmenta vremena, kom zadatku se treba više posvetiti, kom manje, i to onako oduzima poprilično energije. Drugi Mihajlo, za tebe šta je bio najveći izazov? Pa za mene najveći izazov ove godine je zapravo bilo to što je bilo puno zadataka i trebalo je raditi dosta brzo da bi moglo da se stigne da se uradi sve. I na kraju većina takmičara nije stigla da uradi sve zadatke jer svaki zadatak ima dosta primera, tipa po 12-13 primera koji moraju da se urade, koji nisu onako, nego moraju da se razmisli, da se izračuna i onda treba dosta vremena da bi stiglo da se uradi sve. Kakva je konkurencija bila, evo ti kažeš, mnogi nisu uspeli da reše sve. Da li imate vremena uopšte da osmotrite u takvim situacijama što drugi rade ili ste fokusirani samo na vaš zadatak? Pa, ima se uvek vremena malo onako jer ne može nikad konstantno da se radi 5 sati, mora barem minut, dva da se odmori i onda u toku tog vremena gledamo kakvi su ostali, da li su i oni napeti, da li je ovo samo nama teško ili je svima. I recimo nama su uvek tu Rusi primer, zato što su oni stvarno najbolji iz hemije što se tiče evropskih država i tako. I onda... Baš u mom primjeru bio je Rus u učionici, onda sam njega gledao da vidim da li je njemu teško. Kao u školskoj klupi, ili tako? A i takođe, takmičenje samo traje 10 dana, od čega samo 2 dana mi imamo zapravo testove i vežbe koje radimo. Ostatak su, u zavisnosti od države koje organizuje takmičenje, obilasti turistički druženja sa drugim zemljama, tako da se u tim ostalim danima, kada nije ta radna atmosfera u potpunosti, stižemo da se družimo, da popričamo sa drugim državama kako su one radile, šta misle o zadacima i tako dalje. U Leskovcu je Danijela Kocić, koja će nam predstaviti još jednog člana srpskog tima koji je ostvario veliki uspeh na hemijskoj olimpijadi. Danijela, izvoli.
Dobro jutro, Branko. Najpre sve čestitke našim sjajnim mladim hemičarima. U proteklih 10 godina leskovački gimnazijalci su, rekli bismo, u samom vrhu kako na državnim, tako i na međunarodnim takmičenjima. I pre 3 godine imali smo uspešnog hemičara Stefana Stojanovića, koji je 2 godine za redom donosio medalje sa Svetske hemijske olimpijade. Tu tradiciju nastavlja Aleksandra Ljubenović, koja je završila 3. razred leskovačke gimnazije. Aleksandra, ti si osvojila pohvalnicu. Praktično te samo poen dva dele od medalje. Verujemo da se utisci još nisu slegli. Naravno, utisci se još uvek nisu slegli. Vratili smo se svega pre par dana, ali ono što mogu da kažem, i sigurna sam da će i ostatak moje ekipe da se složi, da je ovo za nas bilo pre svega jedno nezaboravno iskustvo, jer ne samo da smo imali mogućnost da se takmičimo sa decom iz celog sveta, mogli smo i da sklopimo nova prijateljstva i pre svega upoznamo Pariz, jel te? Iza toga stoji mnogo rada, mnogo truda, odricanja. Naravno, uvek je neophodno mnogo raditi da bi se postigao neki uspeh, ali na sreću mi imamo pomoć pre svega našeg profesora hemije Predraga Stojiljkovića iz Leskovačke gimnazije, i pripreme koje smo imali sa mentorima su mnogo značile, tako da kada imate pomoć drugih ljudi, želite da radite, ništa nije nemoguće. Uporedo iz hemije takmičila si se i iz matematike i ostvarila dobar rezultat. Tako je. Ove godine sam na republičkom takmičenju osvojila 3. nagradu, tako da, da, pored matematike, volim i hemiju. Naredne godine završavaš gimnaziju, matematika ili hemija. Šta će biti? Da li si već odlučila? I dalje sam u procesu odlučivanja. Ali ono što je sigurno, nastavljaš sa takmičenjima i s hemijom. I već, verujemo da već od sada kreću pripreme, je li tako, za narednu? Tako je, već od septembra. Kreću pripreme za olimpijadu. Mnogo uspeha u daljem radu ti želimo i nadamo se i verujemo, evo, da ćemo otprilike u ovo vreme naredne godine ponovo odavde da izveštavamo o tvom uspehu, Branko. Evo, toliko iz Leskovca. Hvala i čestitke Aleksandri, koja još nije, dakle, odlučila da li će nastaviti školovanje na hemijskom fakultetu. To je učinio Igor Topalović iz Užičke gimnazije, koji je osvojio srebrnu medalju. Ovo su njegovi utisci. Međunarodna hemijska olimpijada je zaista najprestižniji nivo takmičenja iz hemije i jedno divno iskustvo, jer pored toga što se takmičite, vi imate dosta obilazaka na takmičenju, dosta slobodnog vremena, upoznate mnogo različitih ljudi i kultura, tako da sve ukupno jedan divan događaj. Zadaci su naravno veoma teški i zahtevni. Vi ne možete odmah znati i proceniti kako ste uradili i do samog kraja takmičenja ste u neizvesnosti. Uvek može bolje, ali ja sam zaista prezadovoljan i ovim uspehom. Neki dalji korac tvoj? Trenutno sam upisao Hemijski fakultet Univerziteta u Beogradu. Tu planiram da završim osnovne studije, a što se tiče daljih studija, još nisam odlučio da li će to biti ovde ili u inostranstvu. Igore, još jedna onako zanimljivost vezana za tebe. Olimpijada, Hemijska olimpijada svetska je bila u Parizu, a ti si inače naš republički prvak iz francuskog jezika. Kakvo je to bilo iskustvo? Sve se nekako sklopilo. Osvojio sam 3. mesto na republičkom takmičenju iz francuskog i generalno jezici me zanimaju, naročito francuski. Uvek sam želao i Pariz da posetim, tako da sve se složilo. Čestitke i Igoru. Momci, evo, logično pitanje. Čuli smo Aleksandru, ona još nije odlučila. Da li ste se vi odlučili? Hoćete li kod profesora Sladića u učionicu? Što se mene tiče, najverovatnije ću studirati u Srbiji. Sada, da li će to da bude hemijski fakultet, vidjet ćemo sledeće godine. A ti? Pa ja se još nisam odlučio, pošto ja idem u matematičku gimnaziju gde oni nas podržavaju da odaberemo šta mi želimo da radimo i daje nam jako širok spektar šta možemo da biramo. Ja imam i dalje tu dilemu šta bih upisao posle srednje škole. Da se vratimo na takmičenje. Dakle, nivo znanja je veoma visok na ovakvim takmičenjima. Rekli ste da je to najeminentnije takmičenje tog tipa u svetu. Dakle, vrlo je napredno i prevazilazi nivo srednjoškolskog znanja. Kako se onda uopšte priprema? Ko vam pomaže u tome? Kako izgleda taj proces? Pa zapravo najveća pomoć upravo dolazi od profesora Sladića i njegovog kolege profesora Nika Radulovića iz Univerziteta u Nišu. Mi imamo 2 nedelje intenzivnih priprema. Dakle, idemo pre svega nedelju dana u Niš na njihov univerzitet gde imamo praktične pripreme, dakle, za onaj praktični deo takmičenja. A zatim dolazimo nedelju dana u Beograd gde na Hemijskom fakultetu uz pomoć profesora
Sladića imamo teorijske pripreme za teorijski deo takmičenja gde obrađujemo gradivo koje će se pojaviti na takmičenju, iako to gradivo nije konkretno, naravno, unapred najavljeno. To je svakako gradivo koje daleko prevazilazi srednjoškolski nivo, podrazumeva literaturu koja se koristi na fakultetu svakako. I pretpostavljam i tempiranje forme, da li je to možda, kao i do sportu, pravi izazov za vas kao profesor? Pa mislim da jeste. Dakle, bitno je da im forma bude maksimalna u vreme olimpijade. Mislim da smo to ove godine dobro postigli, tako da je između ostalog i zato rezultat. A šta im govorite? Da li ih pripremate na odlazak ili na ostanak u Srbiji? Da li je perspektiva za ovakve mlade naučnike, bisere prave, nešto što Srbija prepoznaje? Mislim nedovoljno. Znači, mislim da je to takav potencijal koji bi mogao odlično se iskoristi, a nisam siguran da se to ovde iskorišćena dovoljno. Znači, nudi se njima nešto. Nije baš da se prepuste potpuno haosu. Međutim, mislim da bi mogla bude mnogo više za mlade talente. I nadamo se da će se to i ovime promeniti. Evo da čujemo i vaše kolegu, šta je nama rekao jedan od mentora, profesor dr. Niko Radulović sa Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Nišu. Ja sam učestvovao u pripremi prvenstveno praktičnog dela takmičenja. Đaci su četiri takmičara koje su išla na olimpijadu, jedna rezerva, bili nedelju dana u Nišu na Prirodno-matematičkom fakultetu, na Departmanu za hemiju, gde su u našim laboratorijama se pripremali za konkretne zadatke koje su bili očekivani od njih na olimpijadi. Nakon toga su još imali 7 dana teorijskih priprema u Beogradu na Hemijskom fakultetu sa profesorom Sladićem. Olimpijada je apsolutno jedno iskustvo koje đacima iz bilo kog dela Srbije predstavlja nešto što je ili vrh njihovog hemijskog obrazovanja ili odskočnu dasku za neko buduće obrazovanje. Najuspešniji na toj olimpijadi čak budu nekada i ovako ponuđeni ponudama za posao, odnosno imaju neku svetlu budućnost. Upravo ono o čemu smo govorili, da sledeća stanica za tebe Petnica. Jeste. A izazov u ovom smislu? Pa u ovom smislu, dakle... Ima li nešto posle olimpijade? Pa, kao što je profesor rekao, dakle, to je završna stepenica u našem, pošto mi imamo, naravno, i mnoga takmičenja na nivou Srbije, dakle, i prvo gradsko, republičko, da su sve kvalifikacije, ko će zapravo predstavlja našu državu na međunarodnoj olimpijadi, zaista od ovoga ne ide mnogo dalje. Ali svakako, recimo Petnice, to su sve mesta gde se stiču znanja sa više strana, što je veoma značajno. Dakle, nije to jedno gradivo, sad jedna knjiga, pa vi nju uzmete i naučite. To je, dakle, znanje koje se prikuplja sa raznih strana i potrebno je biti tako malo sve strani. Da li je sve u znanju ili u prikupljanju iskustva, odmeravanju snaga sa konkurencijom? Pa, nije sve u znanju da takmičenjima, zapravo neka treba i malo sreće, da u zavisnosti kakav nam je to trenutak, da li smo bili dovoljno spremni psihički, ali i sa znanjem, zato što znanje može da bude recimo 70% kako smo mi uradili, a 30% je ono da li smo mi bili umorni, da li smo legli na vreme, da li smo ustali kako treba i ima dosta tih faktora. Dakle, ima istina onome kad učenici kažu, profesore, danas mi nije dan. Nisam imao sreće, ima i toga, profesore. Ima, apsolutno. Znači, mogli su da se zapetljaju na nekom zadatku koji i da izgube recimo jedan sat na jednom zadatku i da shvate da ne mogu ništa, što je vrlo loša taktika na olimpijadi. Znači, ako nešto vide da ne mogu u datom momentu, treba pređu preko toga da urade druge stvari, pa eventualno kasnije se vrate. I to je između ostalog ono na čemu također radimo na pripremu. Uprkos uslovima na koje ne možete da računate, kao što je recimo, čuli smo da nije bilo klime, da nije radila klima. Tako je, a bila je temperatura oko 43 čak u Parizu. To je bio najtopliji dan svih vremena u Parizu. E, tu već se osjećamo. Sad znate kako je nam. Hvala vam najlepše i mnogo sreće u daljem razvoju i vašem putu.